edeceğiz. Aa. Miss Pau işte. Hı? Nişte Miss Pau. Madrid. Kaka stil udar. Dosa. Jeste vi ovoj poruku jutro kad sam ti pisao? Oko 5. Hm? Jeste vi ovoj poruku sam ti pisao jutro? Ti. Ja, ti pisao jeste tu da uletim. Kako te vidio. A jeste stakalo. Nemam poruku. Ti smo i tamo Discord jebate. Ja je on igrali ono, on negdje u sami 50 kaže idem ja spavati. Sad sam i ja tamo mislio ono otići, a vidim ti tamo ono ušao, kad sam ja htio ići. Ja sam tu stalo, pa sam i vidio nešto na YouTube u redu, pa sam prispu. Pa sam onda opet došao. Ko mene ubio, aj mi rec. Nam pom. Ta nabija tu. Čubosova. DJ. Imaš išta reći za ljude koji igraju Minecraft koji ne spavaju? Šta je, jedi govno. Imaš išta reći ovako, da mi još tu kažeš? Samo igrajte Minecraft, nema spavanje. Da leći. Kopaj. Ništa, idemo kopat. I, evo, krenuo sam snimljati, ako sad imam utisak, šta ti znaš reći? Kram poruke, nema spavanja. Kaj isti car, ja ne verujem. Aj, to je to. Koliko je sad, 7.43? Ja isto. A priči poslije, ovo ne može za klipa. Aj, čujemo se, rad.